Dobro večer, dobrodošli na tribinu Centra za promociju nauke Čovjek u svemiru na Sjegavari. Drago mi je što ste tu večeras, čujem da je neka utakmica u toku, a mi ćemo večeras da razgovaramo o jednoj od verovatno najvažnijih utakmica čovečanstva i ljudske civilizacije. Dakle, videli ste na sedištima, pretpostavljam da ste ih pogledali među vremenu, na grafike koje je pripremio naš kolega Aleksandar Savić i koji su posvećeni zapravo temi dosadašnjih istraživanja svemira, odnosno sunčevog sistema. S druge strane, ja bih da se zahvalim pre svega Studentskom kulturnom centru i posebno Smiljki Grbić, organizatorki programa Odljeve kući, koja nam evo već praktično već godinu i po dana omogućuje da se bar jednomesečno na ovaj način družimo povodom razno raznih, neću kažem naučno popularnih, nego pre svega zanimljivih i važnih tema. Dozvolite da pre nego što počnemo da predstavimo naše večerašnje sagovornike, sa nama je doktorka Đelka Kovačević sa katedre za astronomiju Matematičkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Tu je i doktor Saša Marković iz kompanije PC Tech, inače jedan od, ja slobodno kažem, vrsnih popularizatora astronautike, dakle i može se reći svakako čovjek koji je najbolji poznavalac u Beogradu ove teme o kojoj ćemo večeras pričati. Tu je Žarko Milićević iz društva ljubitelja naučne fantastike Lazar Komančić, naš stari znanac. I Srđan Marković, jedan od kandidata iz Srbije za misiju Mars One. Ja sam Slobodan Bubljević iz Centra za promociju nauke i večeras ću vas voditi kroz jedno naše putovanje kroz svemir. Sada bih zamolio da pozdravimo i da ste vi već pozdravljali pojedinačno naše sagovornike, običaj da ih ohrabrimo pre nego što počnemo jednim zajedničkim aplauzom. Dakle, kao što ste mogli da vidite i u samim materijalima, a i u najavama događaja, između ostalog i u ovim slajdovima koji se već nekom vremenu držite tu iza nas, dakle, ovo je jedna tema koja svakako obuhvata čitav niz različitih disciplina, ali mislim da je svakako najvažnije da krenemo od astronomskih zapažanja i astronomskog razmatranja zapravo ove teme. Ono što bih zamolio prosto profesor Kovačević da nam negde na početku predstavi s jedne strane motive koju astronomija ima, dakle, u onom delu koji se odnosi na osvajanje našeg najbližeg svemira, a s druge strane, koji su zapravo ti konkretni izazovi zašto u ovom trenutku je tako teško i gde smo zapravo stigli u tom, u pokušajima zapravo da osvojimo svet koji je izvan naše planete. Izvolite. Hvala vam. Ono što je, da kažemo, jako interesantno jeste da od najranijih istorijskih zapisa zapravo imamo astronomske zapise. I naš DNK, da kažemo, izgrađen je od aminokiselina, a Stardust misija je potvrdila da u jednoj kometi postoji glicin, a to je jedan, da kažemo, aminokiseline su osnovni gradivni blokovi od koje su izgrađen DNK. I to pitanje o kosmosu, istraživanje kosmosa je, možemo reći, genetski u nama. Odakle smo i zašto smo ovde. Međutim, fizička mogućnost kontakta sa drugim svetovima, sa univerzumom, zapravo omogućena je tek u 20. veku sa određenim, naravno, nivom razvoja nauke i tehnologije. Kao i svaki početak, i ovaj početak je bio zasnovan na očevima, to su tri velika, da kažemo, lika. Jedan, znači, tokom 20. godina, 20. veka,
Ciolkovski u Rusiji, Godard u Sjedinjenim državama i Obert u Nemačkoj. Ono što se dešava jeste da tek posle Drugog svetskog rata, 57. prvi, da kažemo, prva letelica je u orbiti oko Zemlje, 61. ovako prvi čovek u orbiti oko Zemlje, Gagarin, 65. prvi čovek koji je izvršio spacewalk, 66. godine prvo sletanje na mesec sovjetske letelice i naravno ono što je znači interesantno, 69. godine započinje istraživanje drugih svetova, Apollo 11 misija, Apollo 17 misija poslednje 72. godine. I možemo reći da taj neki prvi period razvoja, da kažemo, poleta u kosmičkom istraživanju okarakterisan je zapravo i dosta podgrevan ratovskim problemima, trkom, kao što je već svima poznato. Međutim, posle tog perioda usleđuje jedan drugi period, period saradnje. I period korišćenja letelica koje više nisu, da kažemo, samo za jednokratnu upotrebu, a to su Space Shuttle 81. godine. Saradnja među velikim državama je krunisana sa International Space Station, a sa druge strane, tokom 90. godina, u celu tu priču ulaze i privatne, da kažemo, korporacije koje, da kažemo, promovišu takozvane turističke kosmičke letove. Ono što je, da kažemo, jako interesantno jeste ulazak Kine 2000. godine i naravno Evropska unija kao veliki igrač koji želi osim sletanja na mesec da pošalje drugu misiju na Mars. Možemo reći zapravo da celokupno, da kažemo, istraživanje kosmosa i zapravo jeste jedna naša težnja da, znači, saznamo naše korene i možemo reći da možda smo sada u jednom periodu kada je to dosta u jednom nivou stagnacije. Kao što vidite, nauke kao što su psihologija, izučavanje ljudske psihe su vrlo, da kažemo, u ekspanziji i kao da čovjek želi više da izučava taj unutrašnji kosmos, znači, nego onaj koji je izvan nas. Ali mi smo zapravo jednostavno deo tog univerzuma i kao takvi, ako zanemarimo univerzum, druga nebeska tela, jednostavno mi ćemo zanemariti i naše korene. Zanemarit ćemo, i to može biti naravno jako opasno, jer karakteristika života jeste ekspanzija, osvajanje i, da kažemo, jednostavno osvajanje novih i pomeranja granice. Hvala vam. Dakle, jedna od stvari kojih sam istakao, tako i ja možda bi trebalo sad ovdje da još samo se osvrnemo na to, dakle, osim tih motivacionih izazova, pomenuli ste psihologiju kao jedna od stvari koja se danas dosta izučava, da pak možete samo kažete kolike su tehničke prepreke u ovom trenutku, prosto kratko, ali nastavit ćemo toj temi. Jasno. Znači, što se tiče, da kažemo, kao što imamo u kompjuterskoj nauci Morov zakon koji može da da predikciju razvoja hardvera, komponenti i tako dalje, koja se uveliko koristi za projekcije astronomskih misija kao što je Large LSST. Takođe, znači, postoje predikcije da do 2030. otprilike te godine možemo očekivati tehnologiju koja će podržati. Ono što je, recimo, problem jeste zapravo, recimo, International Space Station ima masu od oko 450.000 kilograma. NASA predviđa da bi za let na Mars bila potrebna letilica od 125.000 kilograma i naravno nju nije moguće, da kažemo, imati tolike izvore energije da se podigne sa površine Zemlje, ali ono što bi moglo da se uradi jeste da se najpre podigne jedna mala, da kažemo, fabrika u atmosferu gde bi astronauti izgrađivali ceo taj
brod. Za to bi bilo potrebno, za međunarodnu svemirsku stanicu bilo je potrebno 31 let space shuttle-ova, međutim ovde bi najverovatnije bilo potrebno od 70 do 80 letova. Međunarodna svemirska stanica građena je 10 godina, ovde bi bilo sigurno mnogo više desetina godina potrebno, ali postoji Space Launch sistem koji NASA predviđa da će uspostaviti negde oko 2017-20. Godine. To je raketa koja je veća čak i od raketa koje su nosile letelice koje su išle prema mesecu. Međutim, i sa takvom jednom bi trebalo sigurno jedno 7 lansiranja da bi se dopremila sav materijal. Tu je zatim problem, pošto znači, u orbiti oko Zemlje, znači jedan takav pogon bi obilazio Zemlju 90 minuta, tokom tih 90 minuta polovina vremena bi bila izložena Suncu, polovina u, da kažemo, bila bi u hladu i na taj način bio bi problem zbog evaporacije vodonika i kiseonika koji u tankovima. I tu je potrebno razviti znači, sistem koji bi na duže vremena omogućio očuvavanje goriva. Sa druge strane, veliki problem je prilikom sletanja na Mars prašina. Ono što znamo iz misija koje su sletale na mesec, prašina... Ako je... možemo da ostavimo prosto da. Te neke sad konkretne tehničke stvari za dalji nastavak razgovora, prosto da bismo još malo videli ovaj početak. Saša, vi ste stvarno imali prilike da jedan dobar deo beogradske publike raspoložite, bar ako ne i naučite, zapravo tom procesu koji je kroz koji je čovečanstvo prolazilo u poslednjih nekoliko decenija. Možemo li se možda vratiti na ono što je bila jedna značajna godišnjica koja mora da se prizna i da je značajno i obeležena, dakle 50-godišnjica prvog zapravo izlaska čoveka, dakle ne ljudskog bića, ali dakle sputnika, prvog pokušaja da čovek napusti svoju matičnu planetu, pa da vidimo kako su se, ako možemo to relativno kratko da predstavimo, kako su se te paradigme svemirskih istraživanja menjale od 50-ih godina pa do ovog današnjeg trenutka. Ja mislim da nikakvog ozbiljnog napretka u bilo kojoj oblasti ljudskog života nema ako ne postoji nekog takmičarskog duha. Ono što je dalo motornu snagu istraživanju svemira je pre svega rivalitet koji je nakon Drugog svetskog rata postojao između dve velike supersile, ajde da kažemo ukratko, Rusije, odnosno tadašnjeg Sovjetskog saveza i Amerike. Bilo je to doba kada su obe strane jako malo znale jedno drugom, kada su i najmanji uspesi s jedne strane bili doživljavani kao pretnja suverenitetu i integritetu druge strane, kada je paranoja među stanovništvom bila poprilično velika, kada je strah bio sve prisutan, kada se čovečanstvo u vreme kubanske krize našlo i na ivici Trećeg svetskog rata. To je neki kontekst u koji treba staviti ta rana istraživanja svemira. Ono što je bitno, to je da je to bilo neko vreme kada su postojali pre svega ljudi koji su bili vizionari. John Kennedy je bio jedan istinski, po mom mišljenju, vizionar, koji je bio dosta hrabar kada je 62. godine, kada Amerika nije imala praktično ništa, obećao da će Amerikanci do kraja decenije sletiti na mesec, što se na kraju zaista i desilo. Imala je dva izuzetna inženjera, jedan na ruskoj, drugi na američkoj strani. Amerikanac je bio zapravo Nemac, Werner von Braun, verovatno najveći inženjer aerokosmotehnike, po mom mišljenju opet, koji je ikada živeo. Inače poznat po tome što je konstruisao rakete V2, što je konstruisao raketu Saturn V, koja je odnela ljude na mesec 7 puta, odnosno 6 puta uspešno. Imala je ogromno materijalno ulaganje koje se vrlo često priviđaju, zato što je u to vreme recimo svaki Amerikanac imao posebnu taksu na sva svoja primanja, čak se i od dečje hrane, od dečjih potrepština odvajao neki dinar za kosmička istraživanja. To je, kada bi se pretvorilo u današnje dolare, investicija reda nekoliko stotina milijardi dolara. I imala je pre svega konsenzus, društveni konsenzus i u Americi i u Rusiji da je u istraživanje kosmosa neophodno ulagati.
To je rezultovalo svim onim što je koleginica Anđelka već pomenula, pa da se sad ja ne ponavljam sa svim tim, ali onoga trenutka kada je ta trka u kosmosu u jednom trenutku dobijena, ona je definitivno dobijena onoga dana kada je Neil Armstrong stupio na tle meseca, kada je taj rivalitet očigledno jedna strana dobila, odnosno pretegla na svoju stranu, tog istog trenutka ceo koncept kosmičkih istraživanja je dospeo po meni u popriličan ćorsok koji se vidi sve do današnjih dana. Kennedy je nasledio Nixon koji je bio apsolutni antitalenat za kosmičko istraživanje, nije imao apsolutno nikakvu volju da razmatra bilo šta komplikovanije osim orbitalnog leta. On je ćušnuo u stranu sve projekte koje mu je NASA podnosila, između ostalih i projekat Wernera von Brauna koji je autor jednih od prvih projekata naseljavanja i puta na Mars. Da bi se sve okrenulo ka Space Shuttle koji je po meni jedino vizuelno interesantan jer je to ovako simpatična letelica koja izgleda vrlo atraktivno sa ona svoja dva boostera, glavnim tankom i raketoplanom koji se vraća na Zemlju, ali je to kad se to pogleda po nekim tehničkim merilima katastrofalan projekat. Napravljeno je 5 šatlova, 2 su uništena, 14 astronauta je poginulo, jedan let šatla u orbitu košta oko 500 miliona dolara, što je strahovito skupo. Znači, bio je to jedan projekat koji je Amerika iznela na mišiće i koji je na kraju bila prinuđena da odbaci, što zbog ogromnih materijalnih troškova, što i zbog ljudskih žrtava koje nisu bile male. Nakon toga, u suštini, po meni, Amerika kao vodeća sila na tom polju prilično luta, jer nema trenutno letelicu koju može da odvede ljude na orbitu oko Zemlje, a kamoli da ponovi poduhvat iz 69. godine kada je spustila čoveka na mesec. Znači da je prosto napravila nekoliko koraka unazad i ne vidi se uopšte kako će da napravi ozbiljan korak napred. Americi predstoji sigurno jedno 10 godina nastojanja da se vrate na ono što su mogli da izvedu sredinom 60. ili početkom 70. Sa druge strane, ni Rusi generalno nemaju čime specijalno da se podiče, s obzirom da oni lete na sojuzima koji su u suštini vrlo slični raketi na koje je leteo Juri Gagarin. Kažu da Juri Gagarin živ vozio bi Sojuz bez ikakvih problema, ne bi imao da se snađe u današnjem Sojuzu koji jedva da ima malo više elektronike nego što je imao tada. Tako da u nedostatku neke državne inicijative, bilo na ruskoj, bilo na američkoj strani, čovekov let u kosmos je sada prepušten privatnim firmama, a privatne firme će uvek nastojati da ostvare profit uz minimalne rizike i uz minimalna ulaganja. Zato ne verujem da se velika dostignuća mogu ostvariti zalaganjem privatnih kompanija, bez obzira kakva zvučna imena stajala iza njih. Smatram da bez jakog državnog ili međudržavne saradnje i državnog inputa apsolutno ne postoji šansa da se načini bilo kakav značajniji korak u kosmosu. Činjenica je da su se Kinezi pridružili toj trci, oni su lansirali svoje astronaute i tako dalje, ali meni se sve to čini kao pokušaj da se zapravo uhvati korak sa Rusima i Amerikancima, a da je veliko pitanje šta će činiti nakon svega toga. To je više stvar spekulacije. Takođe, ljudsko istraživanje kosmosa, a da ne kažem naseljavanje kosmosa, pošto smo od toga zaista užasno daleko, ja moram odmah da priznam da sam prilično skeptik kada je tako nešto u pitanju, je žrtva istovremeno uspeha, naročito nekih spektakularnih uspeha koje su ostvarile bespilotne letelice. Razne sonde, pre svega američke, koje su imale spektakularne uspehe na Marsu, pre svega kada se pogleda Curiosity, pa prethodna dva rovera Spirit i Opportunity, pa Pathfinder, brojni sateliti, onda Galileo koji istraživa Jupiter, pa Cassini koji dan danas istražuje Saturn. Sve su to letelice koje su, onda Voyageri koji su prethodili svemu tome, koji su već na granici, Voyager 1 i preko granice Sunčevog sistema,
Sve su to bili ekstremno uspešni projekti za neuporedivo manje para, tako da postoji sada jedna jaka atmosfera i u američkoj državnoj administraciji da se ne troše ogromne pare kada se uz neuporedivo manje rizika i uz neuporedivo manje troškova svemir može istraživati robotizovanim potpuno automatskim letelicama. Okay, hvala puno. Ja mislim da svakako zavređuje da prodiskutujemo, da ćemo o tome malo kasnije, dakle, prodiskutujemo kako je to izgledalo kad govorimo o Marsu, dakle, ovih nekoj komisija robotizovanih koje smo dotakli. Ja sam pisao, molio Žarka, dakle, da uzimajući u obzir, dakle, možda nekonkretnu pretpostavku koju je profesor Kovačević rekla, dakle, od 2030. kao godini kad možemo još da očekujemo neki novi zamajac, a čujemo da i mnogih izazova imamo u ovom trenutku i da je to proces koji podrazumeva jedno veliko strpljenje koje prevazilazi možda jedan ljudski životni vek, ali dodemo dosta daleko u budućnost, da vidimo šta je ono o čemu možemo da razgovaramo kad govorimo o naseljavanju drugih svetova. Ja bih negde od svih silnih različitih filmova i romana iz naučno-fantastičnog žanra izdvojio možda jednu meni vrlo dragu knjigu, dakle Šljunak na nebu ili Kamičak na nebu Isaka Asimova, koji je na neki način slika jedne zemlje u dalekoj, dalekoj budućnosti, koja je u stvari matica za dobar deo galaksije, koji je naselila ko zna kada u prošlosti. Dakle, koliko su opravdane takve ideje, naravno zabavne su i vrlo zanimljive i poučne kada ih piše Isak Asimov, ali dakle koliko toga imamo u generalno u opštoj kulturi i u samom žanru na ovu temu? Prvo što jeste zanimljivo, mi se trenutno nalazimo u jednoj situaciji koju je naučna fantastika nekako propustila da opiše ili je preskočila u tom opisivanju, a to su ovako nekakvi ovi prvi koraci u napuštanju planete. Asimov i Clark su se dosta bavili tim koracima, ali su u njihovim delima oni bili dosta uspešni i lakše su išli nego što nama trenutno polaze za rukom. Tako da se većina dela bavi situacijom u kojoj je putovanje s Vemirom uveliko rešen, tehnički rešen problem. I taj problem se u mnogome da svesti na energiju i pogon. Onog trenutka kad mi budemo u mogućnosti da sednemo u nekakvu mašineriju i odemo negde, mi ćemo da sednemo u nju i otići ćemo. Isto kao što smo sad u mogućnosti, eto, kao da živimo bilo gde, maltene na ovoj planeti, gde hoćemo, mi ćemo tu da živimo. Ova planeta je naseljena i u svojim najnegostoljubivijim predelima. Vidjet ćemo da ono kao nije nešto što bi sprečilo ljude da odu negde samo zato što je tamo eto malo vruće ili malo hladno ili nema kiseonika. Jednom kad, kažem, rešite problem transporta, sve je mnogo, mnogo lakše. I sad kad mi smo već u svetu gde su takva putovanja moguća, pred nama pukne jedan veliki, veliki, veliki svet. Mi i ne shvatamo trenutno koliko je zapravo svemir velik, koliko je i mesec daleko, pa i prve planete najbliže nama, a kamoli ove daleke zvezde, te se ono kao poseže sa raznim instant rešenjima kao što su, ne znam, te teleporte, te putovanje brzine svetlosti, te brže brzine svetlosti, te paralelne dimenzije, te, ne znam, crvotočine u svemiru, razni portali, što su sve prečice za, kao to, odlaženje na neko drugo mesto. Motivi za to putovanje i za odlazak negde mogu biti najrazličitiji. Počne od toga da vam se ne dopada gde ste sad, pa hoćete da promenite, da odete na neko novo egzotično mesto gde su neki drugi ljudi koji žive drugačije, do toga, do šture ekonomske potrebe, da nam je ovde nestalo nečega, da tog nečega ima negde drugde, da treba negde kopati šta nam treba u datom trenutku, da li je to aluminijum, da li su to transuranski elementi neophodni već za dobijanje energije kao takve, ili možemo i da rešimo i da ne odemo nigde, da pretvorimo svu raspoloživu materiju u računarski
sistem i da se aplaudujemo tamo i da se divimo tu gde jesmo i da ne vrnemo nigde. I takav nekakav virtualni unutrašnji svemir se može pokazati veći nego kao ovo što nas okružuje. Tako da, mogućnosti su bez kraja. Da li možemo zapravo da porazgovaramo malo i o tome, dakle, naučno-fantastični žanr je svoju zlatnu epohu zapravo doživljavao tokom 50-ih i 60-ih godina, bar se, kad govorimo o velikim izvučnim imenima, pa kako se približava kraj 20. veka. Koliko zapravo dosta... sama istraživanja i njihov uspeh je povezan negde sa... To je jako, jako isprepletalo zajedničko. Prosto, to je epoha u kojoj postoji ogromno interesovanje za napredak tehnike i nauke i za ono šta se s tim može postići, šta običan čovek od toga može da očekuje. To je epoha u kojoj su se svi bavili ne samo pisanjem naučne fantastike, već futurizmom. Znači, Asimov i Clarke su ne u svojim delima, nego u svojim naučnim radovima i u svojim naučno-popularnim radovima se jako bavili nekakvim projekcijama šta se može očekivati u ovo naše današnje doba, kako će svet izgledati. Tu su sad one priče, ne znam, o obrocima u piluli, o svakodnevnom letu, na izlet na mesec, ako već ne na Mars. Tu je zanimljivo koliko su drugačije okolnosti bile već nakon tog puta na mesec, koliko se promenilo ta težište interesovanja u tom tehnološkom aspektu, šta mi možemo i šta hoćemo da dobijemo. Sad kao obroh u piluli, pa hajde, kao mi možemo to da radimo, to nije da ne postoji, ali niko ne želi da živi tako, ako baš ne mora. Ali pritom to i dalje nije ona kao jedna pilulica koju vi možete da zgutate i da budete mirni mesec dana. Ljudski organizam ima svoje potrebe i to se ne može rešiti tek tako. Isto tako i put na mesec nije ono što mi očekujemo, to je i dalje jedna tehnološki vrlo zahtevna operacija i ekonomski i šta sve ne, ali opet neke druge stvari smo rešili. Mi možemo da vidimo šta se dešava na mesecu, mi možemo da razgovaramo trenutno sa ljudima na drugom kraju planete, što su neke stvari koje su otišle mnogo ekstremnije u razradu nego što su bile u povoju u tim delima. Tako, svakako, imali smo nekakve mogućnosti za komunikaciju, ali to je segment tehnologije koji se najviše radi, razvoj, znači telekomunikacije. Hvala puno. Dakle, Srđane, sad smo čuli da mi u stvari po svemu sudeći ne živimo baš sasvim u zlatnom dobu, kad govorimo o astronautici, mada je izvesno da nam se ono možda i približava. Jel? Dakle, ti si lično se uključio dakle, u jedan projekat, već sam spomenuo, dakle, Mars One misija, što je zapravo, što podrazumeva jednu veliku žrtvu o kojoj ćemo malo kasnije porazgovarati, iz perspektive nas posmatrača, dakle, s tvoje strane možda i ne. Dakle, kako ti prosto gledaš na ovo što smo, o čemu smo sad razgovarali, dakle, o tom da li je zlatna doba astronautike završeno, pa smo sad u jednoj fazi pauze kada čekamo da se zapravo nešto novo desi, ili su zapravo ove privatne inicijative poput projekta u kome ti učestvuješ zaista nešto što ima ozbiljne šanse na uspeh? I kako si se zapravo odlučio da se u to uključiš? Suština je da odgovorim ono poslednje. Pa mislim da praktično postoji neka mogućnost i da uvek treba imati nadu, uvek treba pokušavati i sad ako je već, možda smo ovo što čujemo, i ukoliko već sad nije zlatno vreme, nekako treba nešto da se uradi da to zlatno vreme opet dođe, a činjenično stanje neće nekad doći, mislim, ja se bar nadam i želeo bi da tako bude. Što se tiče privatnih inicijativa, mislim da je jedna jako pozitivna stvar i da su oni trenutno nudili bar nadu, ako ne možda i ostvarenje celog projekta, da neko kao ja može da ostvari svoj san. E sad, otkud ja svemu ovome, kao mali, mislim, kao svi što smo uvek su maštali, mislim, dosta ljudi maštalo budu astronauti, ja sam maštalo budem astronaut i arheolog, student sam arheologije.
Astronaut nisam, u tom slučaju, kao u Srbiji sam i kako se sad dešava oko nas generalno u svetu, mislio sam da se to neće desiti za mog života, ali eto, pružila se prilika i pošto sam celog života maštao o tome, zato sam i spreman u suštini da odem u jednom smeru, jer uvek sam razmišljao i zamišljao sebe kao neko ko će da ode sa zemlje i da otkriva nova prostranstva i nove civilizacije. I samim tim praktično možda više nemam to nekog straha što ljudi razmišljaju, ono kao strah, napuštaš zemlju, ideš u jednom pravcu. Mnogi su to uradili u našoj prošlosti i mi možda danas ne bi naselili planetu, ne bi bilo ovako kako je danas, da ljudi nisu pratili svoje instinkte i otkrivali nepoznato. A ono što mene pokreće u životu jeste otkrivanje upravo nepoznatog. E sad, kako sam ja saznao za ovaj projekat, prateći dešavanja vezano za svemir, naleteo sam pre 2 godine na ovaj projekat. I zainteresovao me, pratio sam ga do aprila prošle godine kad su krenule aplikacije. Popunio sam aplikaciju i eto, igrom slučaja sam se našao na listi od 1000 ljudi koji su prošli u ovaj krug. Da ću proći dalje, to ćemo još videti. Sad ne znam koliko su ljudi upoznati za ceo projekat. Ceo projekat ima ideju da naseli planetu Mars, da tamo započne istraživanja i da napravi permanentnu ljudsku koloniju, koja će praktično u jednom delu, mislim kako ja se gledam na tu celu ideju, povući upravo ljude i baš države i sve to da se malo više orijentišu ka ulaganju u nauku i ka samom svemiru. Upravo priča što su pričali ljudi jeste da potrebno je nešto što će da pokrene sve nas zajedno, da se orijentišemo umesto proizvodimo nauku da bude u smeru oružja i rata, da okrenemo se ka nečem mnogo humanije mjeste otkrivanju i naseljavanju drugih planeta. Dakle, ja bih htio da pitam... Imajući prosto u vidu činjenicu da zapravo nije reč o entuzijazmu, nego prosto spremnosti na žrtvu, jel? Da uz sve okolnosti koje smo videli, dakle, nakon zaista pionirskih misija koje su nastale kao ono što je Saša maločas pričao, dakle, koje su nastale prosto snagom i trudom čitavih nacija, i to zaista velikih nacija. Kako je tebi izgledala, prosto, mi smo neprekidno komentarisali kako su izlazile vesti o tome, da li se ljudi prijavljuju, da li se ne prijavljuju, ali koliko je tebe iznenadila činjenica da se tako veliki broj ljudi prijavio i da sad zapravo je velika gužva među, bila zapravo, sad oni vrše selekciju neku, među onima koji bi želeli da odu tamo. I kako ti se čini ta ideja da uopšte neko dođe na tu pomisao da tako šalje astronaute i da ih bira zapravo među građanima? Ne znam, sad možda gledam previše subjektivno, ali ja sam očekio možda i više ljudi se prijavi. Smatram da to je ono nešto što je naše, nije sad da kažem životinsko, nešto naše jeste otkrivanje nepoznatog. I ako mi sad smo trenutno ovde i gledamo kao na naš život kao nešto normalno što će se dešavati, ići u određenim smerovima i mi imamo pravo da izaberemo put kojom će se naš život kretati, što onda da izaberemo nešto što je interesantno, ajde da uradimo nešto što će nas ovaj da ispune. Sad mene ispunjava to, nekog ispunjava nešto drugo, ali eto, ispostavilo se da 200.000 ljudi je izabralo taj put i da je spremno da ode na taj put u tom smeru, nešto da uradi u svom životu ili da ostvari neki svoj san. I ne vidim nikakav problem zašto bi neko trebao se plaši nečega. Ukoliko svako ima neki svoj san, onda treba se opusti i da sve kutije u kojima se nalazi praktično da ih razbije i da gleda van njih, jer samo tako će nešto postići. Ako mi budemo se plašili, nemam pojma da ćemo preskočiti ovaj stepenik, taj stepenik nikad nećemo preskočiti i ništa nećemo raditi, ostaćemo sami, možda u nekoj prostoriji gde jesmo, bit će nam super u toj prostoriji. Ali ako već hoćemo da vidimo šta je van prostorije, hajde, preskočimo stepenik, reskirajmo, možda i bude bolje, možda bude i lošije. U svakom slučaju, ako izađete iz kuće, može vas gazi auto, nikad ne znate šta će vam se desiti. Okay, hvala puno, mislim da je ovo pravi trenutak da sada pogledamo jedan, kao što smo navikli na tribinama Centra za promociju nauke, da pogledamo jedan mali videoklip, odnosno mali filmić o zapravo ideji sam koja stoji iza projekta Mars One. Dakle, nije isključivo promotivni film za samu misiju, nego je prosto ono što se nalazi u pozadini same ideje da ljudi jednog dana krenu na ovaj način na Mars. Ako možemo svetlo da... The moon was man's first outpost, a first footstep in space. From the moon, we were able to look back at Earth
and see ourselves. See ourselves from a different perspective. A sight that revealed a profound truth. The heavens are part of man's world. From this moment forward, the curve of evolution was bent. The perilous voyage into space was a challenge we were willing to accept and unwilling to postpone. The future of our species was now as much in space as it was on Earth. 44 years later, we're approaching the dawn of a new era, one that is characterized not by rovers and probes, visits or short stays, but by permanence. Mars. From now on, we won't just be visiting planets. We'll be staying. You will be staying in our pursuit to find life elsewhere in the universe. The search for life on Mars begins on Earth. Dobrodošli u Studentski kulturni centar. Saša, sad smo čuli nekoliko puta Mars. Sad, posle ovakvih, možemo kažemo, esencijalnih osjećanja koje pokušavaju ovakve kampanje da probude i koje su tu, skoro sam siguran, i potpuno i publici, i na sceni, i među nama svima, da dijelimo prosto tu vrstu želje koja ovde provejava, ali ono o čemu moramo da razgovaramo je i realnost. Dakle, koliko nam je blizu ta želja da jednog dana stvarno budemo na Marsu, kako ti zapravo izgleda ceo Mars One projekat, ali ako možeš samo pre toga jedan korak da nas malo podsjetiš kako je izgledalo, koji su sve koraci bili potrebni, sve načine kod recimo jedne robotizovane misije kao što je Mars Rover, dakle ovaj poslednji. Šta je to sve što je potrebno savladati da bi se tamo stiglo, pa da onda anticipiramo šta bi bilo kad bismo govorili o prvoj ljudskoj koloniji? Pa, najviše su u sećanju ove poslednje robotske misije koje je NASA imala na Marsu, konkretno dva rovera, Spirit i Opportunity, koji su bili projektovani sa rokom trajanja od 3 meseca, a jedan od njih i dalje funkcioniše posle nebrojenih godina uspešnog rada. Ne treba zaboraviti i pre toga Viking 1 i Viking 2 koji su se spustili na Mars čak sa ambicioznim ciljem da detektuju postojanje života na Marsu. Postojalo je nekoliko biohemijskih eksperimenata koji su na indirektan način trebali da dokažu i opovrgnu postojanje života na Marsu. Nažalost, nekog konkretnog zaključka ni nakon toga nije bilo. Ali i sad, naravno, na kraju imamo Curiosity koji je ono veličine jednog omanjeg automobila koji treba da ostane godinama na Marsu i konkretno da istražuje pitanje vode, da li je Mars nekad u prošlosti bio potencijalno na stanje, kakvi uslovi na njemu danas vladaju i sl. Ono što se gubi iz vida, po meni, često, to je da ono što je dostupno mašinama nije dostupno ljudima. Znači, postoje ogromne teškoće o kojima niko do sada nije razmišljao ili je razmišljao, ali nije istraživao ozbiljno, kako uopšte omogućiti čoveku da dosegne bilo šta dalje od meseca. Znači, prvo imate jednu stvar koja je potpuno neproučavana i neizučavana, to je kako bi oslabljena gravitacija uticala na čoveka. Znači, postoje neke istraživanja koje govore kako bestežinsko stanje utiče na čoveka, zahvaljujući astronautima koji su se mesecima vrtali oko Zemlje u uslovima bestežinskog stanja, i zaključci su prilično poražavajući. Znači, da čovek jednostavno gubi i mišićnu masu, dolazi do dekalcifikacije kostiju,
postoje brojni problemi neurološke prirode i tako dalje. Znači, ali kako će recimo produžena Marsova gravitacija, koja je otprilike jedna trećina zemljine gravitacije, uticati na čoveka, takvih istraživanja jednostavno nije bilo. Drugo, ne postoji ozbiljna analiza kako će kosmičko zračenje uticati na ljude koji treba da putuju 9 meseci recimo do Marsa, ili 6 ili 9 meseci, što je neko minimalno razumno vreme putovanja do Marsa. Onoga trenutka kad se nađete izvan zaštitnog okvira zemljinog magnetnog polja, vi se izlažete ogromnoj količini sunčevog zračenja koja za vrlo kratko vreme, ukoliko ste nezaštićeni, može da vas ubije. Mars je vrlo negostoljubiva sredina, prvo komunikacija. Jednog dana kad budete bili na Marsu, znači s vama neće biti moguć bilo kakav telefonski razgovor ili bilo kakav chat, s obzirom da u najboljem slučaju potrebno je 3 minuta da signal pređe sa Marsa na Zemlju, a u najgorem slučaju kada se Zemlja i Mars nalaze na suprotnim stranama svojih orbita, to vreme ide do 25 minuta, što znači da najobičniji razgovor, najobičnija razmena informacija mora da bude dobro planirana i koordinisana da bi uopšte nečim efektiralo. Mars je negostoljubiv po bilo kom drugom osnovu. Znači, veliki problem sa kojima se mehaničke sonde nose je velika hladnoća. Znači, temperatura na najtoplijoj tački Marsa u najtoplije doba dana godine se kreće negde oko 0 stepeni. Rutinski pada ispod 100, temperature na polarnim kapama su minus 180. Pritisak je 100. deo pritiska na zemljinoj površini. Pritom je atmosfera 95% otprilike je sastavljena od ugljen dioksida, koji je čak i u tako maloj gustini toksičan za čoveka. Parcijalni pritisak ugljen dioksida na Marsu je veći od parcijalnog pritiska ugljen dioksida na Zemlji. I toliko je visok da recimo ni biljke, koje inače tolerišu veće koncentracije ugljen dioksida, to ne bi mogle da prežive. Mars nema magnetno polje, što znači da ste neuporedivo izloženi na Marsu štetnom uticaju sunčevog zračenja i ultravioletnog zračenja, uticajima erupcije na Suncu, tako da biste non stop morali da budete ono pod određenom vrstom zaštite, izolacije, kako biste mogli da se nosite sa negostoljubivim okruženjem kao što je Mars. I na kraju krajeva, Mars nije tako bogat resursima koja su čoveku za život u suštini neophodna. Znači, zemljište nije zemljište na kojem biljke rastu. Znači, u pitanju je zemljište koje je vrlo često bogato takozvanim perhloratima koji deluju toksično po sav živi svet. Postoji voda, ali voda ne može da postoji samo od sebe u tečnom stanju i tako dalje. Prema tome, drugi veliki problem po meni je sama cena jednog takvog podloga. Ja koliko vidim, Mars One planira da se finansira od reality show. Mislim, meni je to malo neozbiljno. Znači, treba pošaljemo kolegu na Mars i na pola meseca će da uđe novi ciklus farme, ima da uđu neka ceca i seka i svoje interesovanje će da ode na drugu stranu za njegov opstanak i finansiranje njegovog boravka tamo, neće biti dovoljno para. Znači, ne verujem u takve misije koje su na dugačkom štapu, koje nemaju zatvorenu finansijsku konstrukciju, makar delimičnu stavku. Ako imate projekat koji je do sad sakupio red veličine 200-300 hiljada dolara kroz dobrotvorne donacije i slično, sam taj projekat tvrdi, odnosno holandski ovaj biznismen koji ga je osnovao tvrdi da je potrebno 8 milijardi dolara, a to je po meni bar 10 puta manje od realne cene. On zaista postavlja pitanje da li mi to samo sanjamo naglas ili se zaista bavimo nekim ozbiljnim naučnim istraživanjima. Po meni, lepo je da maštamo, ali veliko je pitanje da li je samo mašta dovoljno. Potrebno je nešto preko toga. Ako možemo samo da dodamo na to, mislim da će Srđan verovatno želiti da prokomentariše i taj aspekt koji se odnosi na finansijski deo, ali dakle, kako zapravo, da podsjetimo samo, dakle, u kojim fazama i kako izgleda na primjeru Curiosity, šta se zapravo dešava, dakle, od Zemlje do tla na Marsu. Dakle, ukratko, dakle, prosto u minut šta se sve dogodi do tamo i šta je sve potrebno savladati, koje konkretne izazove. Dakle, ne mislim samo na ovo što ste rekli
Dobro, generalno treba vam prvo sam Curiosity, koji otprilike košta negde, ajde grubo da kažemo, negde oko milijardu dolara su troškovi cele te misije. Treba vam prvo dobra raketa, što ni jedan privatni projekat leta na Mars jednostavno u ovom trenutku ne poseduje ni raketu, ni kosmodrom, ni ljude, ni trenažni centar, ni bilo šta slično. Znači, treba vam prvo dobra raketa, treba vam vozilo koje ćete neko da napravi. Treba vam da imate puno sreće da sve to funkcioniše na putu do Marsa, da sve to bude u besprekornom stanju. Potrebno je da se spustite na Mars, što je izuzetno teško s obzirom da je atmosfera na Marsu relativno retka i nemate onu pomoć aerodinamičnog kočenja koju obilato koriste letelice koje se vraćaju iz zemljine orbite na Zemlju, gde se najveći deo energije raspe u vidu toplote u samoj atmosferi. Atmosfera Marsa je suviše retka da bi takav način spuštenja bio moguć. Ne postoji do sada usaglašen koncept kako to najbolje izvesti na Marsu. Pritom, gravitacija Marsa je mnogo jača nego gravitacija Meseca. Znači, nije vam lako da se samo pod dejstvom sobstvenih motora nekako mekano prizemljite na to tlo. To moraju da budu jači motori od onih, recimo, koji su spuštali Apollo na Mesec, ako govorimo već o letovima sa ljudskom posadom. Sam taj čin ateriranje je vrlo, vrlo složen. Setite se onog britanskog projekta Beagle, koji je kao promovisao letećemo za 80 miliona nečega, maltene za džabe letećemo do Marsa, pa kada je došao trenutak da se spuste, jednostavno nije se oglasio nijedno. Takvih katastrofa je bilo puno. Ja mislim da su Rusi nagomilali bar 10 neuspešnih misija vezanih za Mars. Postoji čak neka priča o prokletstvu Marsa koja ih prati tokom svih ovih decenija. I naravno, onog trenutka kad se nađete na Marsu, morate budete svesni da je to jedno jako nepovoljno okruženje za tehniku, kamoli za čoveka. Ok, hvala puno. Ja bih sad zamolio profesorku Kovačević da nam prosto osvetli i alternative. Jedno od pitanja koje mi u Evropi, dakle mi kao zemlja bez svemirskog programa, mislim, možemo da se pitamo i da razmišljamo svakako, i živimo u nadi da ovako nešto zaživi, pa da jednog dana neko od Srba zaista ode u okviru spoljne misli, ali često se govori o tome da je Mars zapravo pre svega američka fascinacija i da su oni zaista u velikoj meri investirali u mnoge projekte upravo iz jednog opšteg konsenzusa da je Mars ta sledeća stanica, dok neke druge nacije su možda imale neke druge fascinacije. Dakle, koja tela u sunčevom sistemu su nam zapravo potencijalno dostupna, gde možemo očekujemo kad govorimo o ljudskim posetama mogućnost da čovjek boravi? Dakle, mnogo toga znamo iz SF, ali šta je realno? Dakle, šta možemo da očekujemo? Ja bih možda na početku samo ispričala jednu anegdotu. Na kraju 19. veka jedan propovednik u Sjedinjenim Državama, Archibald Wright, rekao je: ljudi nikad neće leteti, jer da bi leteli trebaju im krila i Bog bi im dao krila. Međutim, već znači početkom 20. veka braća Wright su napravili prvu letelicu i oni su bili njegovi sinovi. Hoću da kažem da ljudska, da kažemo, imaginacija seže jako daleko i što se tiče nastanjivih svetova, kao što ste spomenuli, postoje znači neke druge mogućnosti. Profesor Abel Mendez sa Univerziteta Porto Rico u Arecibu, negde znači oko 2009-10. godine, formulisao je Quantitative Habitability Theory, teoriju. On je znači bio fizičar koja je uključivala dva parametra biofizička, jedan koji se tiče zapravo koji meri relativnu, koji služi kao relativna mera potencijala nekog nebeskog tela da bude nastanjiv, i drugi parametar koji se ticao zapravo ono što je zapravo realnost. Međutim, ono što je jako važno jeste da celokupna naša, da kažemo, tehnologija zasniva se na klasičnoj njutnovskoj mehanici. Jedino što za sada nama funkcioniše na principima teorije relativnosti jesu nekakve korekcije u GPS sistemu koje se koriste kada vi dobijate podatke o vremenu. Sa druge strane, znači, naši kompjuteri, bilo da imate MacBookove ili neke druge, funkcionišu na jednosmjernoj struji. Veliki su napori za stvaranjem kompjuterske tehnologije koja bi bila zasnovana na kvantnoj mehanici.
tako da, a na tome se ovaj, radi, tako da jednostavno, znači, verujemo da, da će ovaj, ljudska imaginacija biti dovoljna da prebrodi sve te ovaj, prepreke. Mogu da kažem da je za vreme bombardovanja Berlina, na kraju Drugog svetskog rata, jedan inženjer u podrumu sastavio prvi kompjuter na teritoriji Evrope, koji je radio sve do 59. godine. Znači, dok je teklo bombardovanje, ovaj, joj, znači, kad ga je sastavio, prebacio ga je u Švajcarsku. Jednostavno, možemo da kažemo da, ovaj, da je univerzum evoluirao, znači, u inteligenciju, bilo u obliku nas ili možda u obliku nekakve drugačije vrste, i da kao takav, znači, ima jako veliki potencijal. I sa druge strane, kao ona, da se vratim na onu priču sa početka, Bog ima smisla za humor, zar ne? Okay, hvala puno. Žarko, ako možete sada negde da pogledamo koje mi to kolonije zapravo znamo, sa kojim su se drugim. Dakle, osim ovoga što smo čuli od Saše, opet s druge strane i ovaj vrlo, ovih nekoliko vrlo plastičnih primera svetova koji su potencijalno interesantni za nastanjivanje i izazova. Dakle, koji sad stoje, a ne vide se rešenje pred njima, ali hajde da vidimo koji su, dakle, u tom u sferi kulture koja je najbliža ovoj temi, koji su drugi izazovi koji se mogu javiti kad govorimo o ljudskim kolonijama i koje sve kolonije zapravo možemo da poznajemo kao takve i gde vi vidite prosto ovakvu jednu situaciju sa ovom jednom početnom idejom gde mi još uvek biramo svet na koji bismo otišli. Pa, da krenemo od najbližeg suseda Meseca, ima više, ne znam, različitih vizija o tome kako bi život na Mesecu izgledao. Za koga da se uhvati. Ima više tu stvari, recimo, kao da bi se ljudi tu živeli pod nekakvim velikim podzemljim naseobinama, da bi imali, ne znam, velike... One gradovi kupole su kao neka vizija života na drugim planetama bili dosta dugo dominantna ideja. Ne znam, da li se Hajlan setio da recimo te kupole mogu da posluže da ljudi na Mesecu se bavi sportom koji je letenje, recimo sa nekakvim krilima u nižoj gravitaciji, ljubi Bogu da ovako letuckaju iz sporta radi. Opet, ne znam, na Marsu su problemi druge prirode, dosta je slično kao na Mesecu, nego što ljubuje, to su zatvoreni habitati i dalje, iz kojih nema napolje, onda tu su, dok se ne izvrši to kao nekako terraformiranje, što je uvek velika priča u takvim situacijama, zatvoreni ste. Probleme koji tu nastaju su problemi iz boravka u uskom prostoru, u ograničenom broju ljudi, sa ograničenim broju ljudi. To su priče sa podmornice, otprilike. E sad, ako se ti problemi reše, ako dođemo u nekakvu situaciju da nemamo problema sa sirovinama, sa materijalima za život, ako dospemo u nekakvu Star Trek situaciju ekonomije nakon oskudice, onda nam uvek ostaju, ne znam, teritorijalni i politički problemi. Mnogo romana se bavi nekakvim političkim odnosima između zemlje kao matice, kolonija koji dostižu određeni stepen nezavisnosti, pa se, ne znam, ono, kao, opiru uticajima zemlje, što su klasične kolonijalne situacije iz naše istorije ovde, znači od velikih kolonijalnih sila, te Španije, Amerike, Holandije, šta već, slične priče se daju projektovati u svemir, to je potpuno analogno. Sve to pada ono kao potpuno u zaselak činjenice da nismo pominjali uopšte da koliko situaciju menja postojanje ili nepostojanje vanzemaljskog života u onom obimu u kojima ga mi tražimo sad, znači na Marsu, na Mesecu, to i dalje na nekakvom vrlo primitivnom nivou. Tu onda dolazimo do neke druge priče, da li onda treba ići dalje, da li su to izolovane
regije koje, u koje se ne treba mešati ili kao ne idimo tamo zašto da ne naše idimo i uzmimo šta nam treba i opet kao mi ne znamo mnogo šta je na polju i kako, da li postoji neka onako veća organizacija koja nas čeka da, da dođemo ili da ne dođemo. Ono što bi sad zapravo mogli možda prokomentarišemo, nema direktne veze s naučnom fantastikom. Dobro. Mišljam, možda ima s nekim drugim žanrovima. Dakle, videli smo da sad povodom ovih, ove dosta neprijatne situacije u Ukrajini, dakle, i ovog sukoba vezanog za Krim, su ošte generalni politički odnosi između dve značajne zemlje, kad je reč o kosmičkim temama, su se zaista pokvarili. I verovatno ne, već jako dugo ne na ovaj način. Jedna tema koja i kroz naše medije se bila analizirala je zapravo odnos Sjedinjenih Država i Ruske Federacije u kosmičkim misijama koje zajedno rade. Čuli smo razne saopštenja koja kažu sve ok, to će ostati. Ali ako bi se situacija još pogoršavala, to može da bude. Dakle, kako gledamo na to? Dakle, obično SF autori preslikaju, prosto prenesu atmosferu to kolonijalnog osvajanja u neke druge svetove. Dakle, ali nas ovde mnogo neke prizemnije teme odvraćaju zapravo od toga. Dakle, ovo pitanje nije samo za vas, Žarko, nego prosto i za ostale. Većina romana koja se bavi nekako dalje u budućnosti, ona podrazumava jedan period u kome je zemlja rešila da se zajedno, da se bare svoje gluposti i podrazumeva postavljanje nekakve zajedničke vizije u tome da nešto treba da se uradi. Eto, treba da sedemo i da razmislimo kako poslati ljudi u svemir, da to bude, da to ne bude, ne znam, jednostavno, nego da to bude održiva situacija. I u tome se jako preskoče, rekao sam već, ovi periodi turbulencije i na planeti i nadalje. To se rešava, mislim, ili nekakvom pat pozicijom između nekih globalnih sila koje vlada i malo već i u 84. da zemlja je polarisana na, bukvalno na dve strane, gde se taj hladnoratovski sukob doveo do mnogo većih razmera. Ja se neću sad tačno, mislim da u takvoj situaciji let van planete vam nije neophodan za ostvarivanje ciljeva te vlade u toj situaciji. Znači, situacija zahteva nekakvu utopiju u nekakvom periodu gde bi, rekao već, zajednička vizija cele planete dovela do ostvarenja ovih ciljeva koji su trenutno jako teški, ovako kako gledamo. Ulaganja su uopšte na toliko velikim nivoima da za svaku zemlju je to problem pojedinačno. Evo da vidimo sad sa ovim trenutnim naporima vrlo je komplikovano doći do materijalne potpore da se let na mesec još jedan izvede, što je u domenu ostvarivo. Tehnologija postoji, rekao smo već od 60-ih. To se ne radi zato što eto, nema se volje, nema se konkretnog razloga. Ovo je trenutak gde bi možda nam prijalo da imamo nekakav konkretan povod da se to ponovo vrati u živu. Mislim sa ostvarenjem ovih nekoliko misija koje su krenule da bude interesovanje ponovo za svemirska istraživanja, da će zajedničkim tim naporima i u nekom duže vremensku periodu može se steći uslovi da se nešto više odradi. Jer bitno je, bitan je zajednički rad. Ne znam kako će ova situacija da se reši, gde će sve to da ispliva, da li će to da ispliva Kina kao pokretačka sila ili Indija, što je to već najavljeno da će neka njihova istraživanja da se to neko drugi bi možda mogao bolje i više da kaže, ali bez zajedničkog nekakvog rada ne vidim da će nešto da se reši relativno brzo. Ok, hvala puno. Sada opet čuli smo neka optimistične poglede i neke relativno pesimistične srđene. Dakle, ja opet moram da dodam možda celom ovom nizu da je taj
famozni put Kristofera Kolumba koji se događa na kraju 15. veka, se događa, kreće iz Evrope koja je potpuno u plamenu. Evropa je jedna od najtežih trenutaka, ovaj, bar u tom delu naše istorije, a onda prosto s druge strane ovaj, se osvaja pola ostatak planete upravo u to vreme. Dakle, da li je to put koji tebe ohrabruje, dakle da će se sigurno nekako već to rešiti, ili prosto i bliže si informacijama jer si već uključen, dakle koji su ti koraci koji pokušavaju da odgovore na sve ovo čemu smo i od Saša čuli i od Žarka, dakle kako Mars One može da prebrodi ove izazove koji su, su pred njim, ali s druge strane i šta tebe lično ohrabruje da ima smisla ovaj, podneti tu vrstu žrtve, a da onda zaista ovaj mesec dana kasnije se prebace kanal i gledaju neki dobar kviz. Dok vas sledećih 8 meseci ovaj, kosmičko zračenje prži do Marsa. Ovako, u suštini, ceo projekat je isplaniran ovaj, i neki, neke stvari će se odgovoriti tokom samog projekta. Mislim, praktično oni imaju ideju da će to biti okej, samo mogu ispričam šta, kako konkretno kod kod ovih problema su njihova rešenja. Ali evo, već 2018. možemo da vidimo prvo, tačnije prvo sletanje na Mars koje je planirano, probne sonde koja će da ono, napravi vodu i kiseonik i da proba te solarne paneli. Tu ćemo moći da vidimo kroz period koliko su ti sami solarni paneli koji će proizvoditi energiju ovaj, mogu da opstanu od uticajem prašine ili čega već. Ovaj, što se tiče samih sondi koje će biti slate, ako već pričamo ono što je bila težina koja mora se napravi, znači to će biti biće slato više sondi periodično. Prva probna sonda će biti poslata 2022. ako se ne varam. Ovaj, sami ćemo videti kako će izgledati sletanje na Mars i imat ćemo problem praktično sletanje na Mars, posle čega će uslediti i samo sletanje rovera, onda opet šest sondi sa ono, na kojima će se živeti, gde će biti sve što je potrebno za život tamo, što se to isplanirano da je potrebno za život tamo, hrana i voda, znači u suštini šta se dešava u atmosferi nije toliko bitno, mi ćemo imat ćemo vodu koja će se proizvoditi, tačnije i same vode koje će se nalaziti u tlu Marsa i kiseonik koji će dobijati i same vode, pa čak i onoga malo kiseonika što ima u svemiru, putovanje do ovaj, samog Marsa, ono što svi isto se hvataju, jeste bilo je oni Van Allenovi prstenovi radijacije, gde navodno ni Laika, niko u suštini nije napustio Zemlju, nego je to sve iskreirano. Ovaj, najveća radijacija, koliko moje znanje, ono što sam je vidio, jeste dešava se u tim prstenovima, posle toga je ovaj, konstantno neko do samog dolaska prilaska Marsu. Znači, u suštini, koliko su ljudi, su 5 meseci bili najviše u bestežinskom stanju, ovaj, u tom nekom prvom delu pojasa samog tih analognog zračenja i videlo su u suštini koliko je to sada istraživanje, ono, koliko je to uticalo na njih i kako se vidi. Smatram da će sama ta sonda koja se ono, izrađuje biti dovoljno da se odbrane, dovoljno jaka da se to smanji količina zračenja na same astronaute. E sad, život na Marsu vezan za zračenje, gledat će se iz naselje namesti na mestu gde će biti najmanja ona količina zračenja tokom perioda, što će roveri da ispitaju u tom prethodnom periodu, prema što ljudi budu poslati. Ove, gde će napraviti naselje, naselje će biti zatrpano u određenom trenutku, samim tim će se smanjiti opet još količina zračenja, ljudi koji budu izlazili napolje bit će u zaštitnim modelima, nikad se neće izlaziti ovako na otvoreno, gde će svi da budu ono, gole kože i to. Ove, naravno, uvek postoje problemi i stvari koje su nepredviđene, čim ulazimo u neke projekte koje nisu skroz sigurni i tako, ove, uvek može nešto nepredviđeno se desi. Smatram da je ceo projekat napravljen tako da se neke stvari mogu preduhitriti i videti koji problemi mogu da nastanu. Projekat je ovaj, otvoren možda i da propadne, nisam, ja sam spreman na to da projekat može da propadne i da ja možda nikad ne ode na Mars, u svakom slučaju 4 ljudi će otići na Mars, možda ja neću otići. Ove, to je, mislim, moja želja da ja probam da odem, znači i probam da završim sam trening. U vezi sa tim konkretno pitanje, dakle sada, dakle ako prođeš sad ove neke dodatne selekcije koje sad još slede, dakle tebe će čekati 7 godina, ako ne grešim, tog nekog perioda priprema, iz koga ne razumem da li ima mogućnosti povlačenja, uz mogućnost zapravo da čak i ne budeš zapravo izabran na samo putovanje. Dakle, šta te za... šta te motiviše da učestvuješ bez obzira na tu vrstu neizvesnosti koja u samom projektu postoji? Pa motiviše me, mislim,
ceo projekat je za jedan veliki izazov. Znači, ja želim da budem to deo izazova i smatram da je to jedan od najvećih izazova u ovom trenutku koji ja vidim ono pred sobom. Znači, praktično možda sam zamagljen i ne vidim neke stvari oko sebe, ali to je za mene sad izazov koji sam ja sebi zacrtao. To je sad najveći izazov koji može mi se desiti u tekućem periodu mog života. Ajde, što da ne probamo. Ajde, probamo, pa makar naš uđemo u taj poslednji krug gde ćemo imati 7 godina treninga i završiti ga za astronauta. Nema veze, možda ne odem, spreman sam da ostanem, ali bih voleo da odem čak i da budem taj ko ne zna da će mu se nešto desiti. Spreman sam da ono dođe na Mars i kažemo ok, sad ću da umre na Marsu, nije problem, mislim kako to god glupo zvučalo. Bar ću napraviti neki korak koji je za mene veliki, lično, i ispunit ću svoj san jednim delom, smatram da će biti veliki posebno za čovečanstvo, jer će se znati mnoge stvari vezano za dalje istraživanje svemira. Smatram da ceo projekat će da provuče i medijski i naučno ljude da gledaju u tom smeru, da svi se zajedno orijentišemo ka tome. Ono što smo spomenuli beše reality show, sad to neće biti reality show tipa Farma i Veliki brat. To će, ako će biti praćeno već 7 godina obuke naše, mislim da je to jedan naučno obrazovani reality show koji, mislim da je cena da budem deo takvog reality showa, mogu apsolutno da prihvatim. Što se tiče ugovora, ne znam kakav će biti ugovor, ali sigurno je da neće poslati na Mars osobu koja ne želi da ode na Mars. Tako da svaka osoba, ono što piše, samo što piše, ono što su oni pisali i pričali, ukoliko osoba ima neke nedoumice iz ekipe gde su sklopljene te 4 ljudi koji će da idu, neće biti poslata, zato što onda rizikuje da se desi neki problem kasnije koji može da rizikuje i propasti samog projekta. Mada sam mislio da postavim to pitanje na kraju, ali svi smo mi, pre nego što smo čuli Sašinu priču o problemima i poteškoćama, pa čak iz ovog žarkog šireg dalje konteksta i profesorka što nam je ispričala izazovima koji stoje pred jednim takvim projektom, ali većina nas je i dolazeći večeras ovde na tribinu postavljala verovatno to pitanje u vezi sa učešćem nekog konkretno koga možemo upoznati večeras, dakle, pomenuto nekoliko puta putovanje u jednom pravcu. Dakle, kakav je tvoj odnos prema toj činjenici da recimo, prevaziđemo sve probleme koji su tu pred nama i da zaista se ti jednog dana nađeš u toj sondi koja će biti i zatrpana marsovskim tlom. Svest o tome da se, pretpostavljam da si o tome dosta razmišljao poslednjih meseci, da se nikada zapravo nećeš vratiti nazad na zemlju. Kako se nosiš sa tom činjenicom i kako je moguće da do sad nisi odustao noseći se s tim? Prosto moje lično pitanje, verujem da dobro je publike to za njih. Pa, to je ono što sam rekao, stvar izbora. Ukoliko sam ja razmišljao u prethodnom periodu o svemu tome da sam spreman da se otisnem u nepoznato i da ne znam šta će se desiti, samim tim sam spreman praktično da budem tu i ako sam sad rekao, ok, ja sam otišao na ovaj projekat, nema nazad. Znači, nema nazad, otišao sam tamo i onda treba da iskoristim. Mislim, svaga u celom svom životu sam u fazonu, da tu si gde si, padaju bombe, umiru ti najbliže ljudi, pas ti umre ili šta se već desi, to je normalna stvar, to je sve što nas okružuje, loše ili dobro, to ne treba nikad propadati, upadati u depresiju, samo idemo napred. Ako idemo napred, bit ćemo i mi bolje i cijelo okruženje naće da bude bolje. Znači, šta god da se desi, nepredviđeno je i to je splet okolnosti na koje možemo ili ne možemo da utičemo. Moj izbor to, šta god da se desilo, desit će se, to ćemo videti. I ukoliko ja ne odem ili ukoliko ja odem i ukoliko dođe do nečega što se desi loše, desit će se. I to ne možemo mi da predvidimo. Znači, mogu da završim ko neki ljudi, ono, izađem na ulicu i eto, gazim autobus, mislim, lupam sad, ali svašta može da se desi u svakom trenutku, a što ne bi probali i uradili nešto novo, mislim, ne znam, sad promovišem da neko ide ovako nešto da radi, ali u svakom slučaju svačiji je to izbor, to je moj lični izbor i sprema sam na tu vrstu žrtve. Ok, hvala. Ja mislim da sad ćemo opet da pogledamo jedan kratki film koji se upravo bavi temom putovanja u jednom pravcu, ako možemo sad. Rock that you pick up, you are the first human ever to pick up that rock. You're the first one to turn it around to look under the rock, and you just never know what you're going to find. 5 cargo missions, 2 life support units, 2 living units, and another supply unit.
And finally, in 2022, the humans will leave Earth, arriving on Mars, April 2023. It's something inside me, and it forces me to go there. I cannot tell you what it is. We need another planet. If we lost this one, we are doomed. If you can make 1 billion per week just by having a large audience in the entire world, then suddenly 6 billion doesn't sound like so much money anymore. Given the choice, I would die on Mars, because I would have had one of the most incredible experiences of any scientist. It's just unbelievable. Ok, sada ćemo u posljednjoj seriji razgovora biti malo brži, da bismo omogućili da deo publike, nadamo se što veći deo, se i uključi ovaj naš razgovor, postavi pitanje našim sagovornicima večeras. Tako da idemo relativno brzo. Profesorka, ako možete da prosto nam predstavite sliku koju u ovom trenutku do koje je zapravo čovečanstvo došlo, dakle, kad govorimo o prisustvu u sunčevom sistemu. I ja bih volao, ako je moguće, u tom nekom kratkom roku i reći, ja mislim da smo izostavili taj detalj, koji je to mehanizam koji mi koristimo, dakle, astronomski za ovakva putovanja, kao što je putovanje na Mars, mislim na razne gravitacijone praćke i koju tehnologiju zapravo u ovom trenutku koristimo da bismo ostvarili ovakve divne ideje. Okay, hvala. Ono što je, da kažemo, jako interesantno, spuštanje na Titan, znači to je, da kažemo, najdalja destinacija gde smo uspjeli da spustimo jednu letelicu, i to je, da kažemo, veliki herojski zaista podvig, s obzirom na sve fizičke karakteristike, atmosferske karakteristike, dosta metana i tako dalje. Bukvalno deo letelice koji se spuštao, koji dotaknuo površinu Titana je proizveden u Velikoj Britaniji, i ovde sam dosta čula britanskog, engleskog, to je jedna velika nacija koja je, da kažemo, izvela ogromne poduhvate na moru i na kopnu. Osim toga, jedno takođe herojsko spuštanje je na asteroid Eros. Dr. Steve Chesley je izvršio čitavu koordinaciju misije sletanja na Eros, i to je zaista herojski poduhvat sleteti na asteroid. On bukvalno danima nije mogao da spava zbog toga što je morala biti stalno korekcija putanje broda zbog specifičnog oblika asteroida Eros. Znači, to je malo telo u asteroidnom pojasu, jako je, da kažemo, komplikovano i uopšte, znači, spustiti. Znači, taj brod, taj, da kažemo, probe je spušten na Eros, i zapravo planirano je da se koristi kao jedna relejna stanica za interplanetarni internet. Sa druge strane, asteroidni pojas je jako interesantan zbog toga što može da se koristi kao jedan, da kažemo, jedna usputna stanica gde bi se moglo snabdevati sa materijalima. Inače, postoji jedan naučni rad Donalda Jemansa iz 90-ih godina koji pokazuje da bukvalno sa resursima asteroidnog pojasa svaki građanin na planeti Zemlji je multimilijarder.
znači, naravno na Marsu, znači čuli smo dosta, šta, znači što se tiče ovih misija sovjetskih, američkih, problema sletanja, naravno prisustvo na Mesecu, američka nacija je velika nacija, koja je, znači, znači 12 ljudi je samo hodalo na drugom nebeskom telu, svi su Amerikanci, 500 je ukupno bilo podignuto iznad površine zemlje. Naravno, spomenut je Voyager, koji je u septembru 2013. godine NASA potvrdila da je to naša prva međuzvezdana letelica, pošto je napustio dominaciju i uticaj sunčevog sistema. Naravno, ono što je interesantno, mi mnogo više znamo o, recimo, o Mesecu i nekim drugim nebeskim telima, nego onome što se dešava na dnu okeana na našoj planeti. To je jako isto interesantna činjenica. Naravno, artefakti što se tiču elektromagnetnog zračenja, TV emisije, radio emisije, one jednostavno, znači od trenutka emitovanja, one se šire, znači kroz sunčev sistem, znači taj radijacioni deo je takođe prisutan, to jeste takođe jedan artefakt. Naravno, sa druge strane, i naravno i letelice koje se nalaze na tim nebeskim telima su takođe artefakti, tako da kažemo da mi, znači, s obzirom na zakone fizike, elektromagnetno zračenje koje šaljemo preko TV stanica i radio stanica, ono će se širiti večno, tako da je naša prisutnost zapravo večno zabeležena. Ok, hvala, to je dosta interesantno, mislim, dosta jedan ovako drugačiji pogled, ali smo čuli zapravo da to je jedan prilično skroman broj nakon 50 godina onoga što mi zovemo svemirskom erom, oko 500 ljudi je zapravo napustilo matičnu planetu, više manje, jel? Saša, da li možete da nam kažete, dakle, o tom nekom, ja mislim da je to dosta važno, pogotovo za ovaj projekat kad govorimo o Mars One misiji, recimo, iskustvo koje postoji u vezi sa međunarodnom svemirskom stanicom, koja se prosto pojavljuje takođe i u popularnoj kulturi i u raznim filmovima, na raznim mestima, dakle, to jeste jedna zanimljiva tekovina svemirske ere, dakle, kako je njeno stanje danas? Što se tiče međunarodne svemirske stanice, to je, koliko se sećam, njoj je nedavno vek produžen za još nekih 10 godina. To je zaista međunarodni poduhvat i baziranje na prilično čvrstim ugovorima. Svaka država koja učestvuje u njenom finansiranju ima određena prava i obaveze u njenom održavanju, tako da i pored ove situacije kako trenutno postoji sa Ukrajinom i zategnutosti na relaciji Amerika-Rusija, ne verujem da će se nešto drastično izmeniti u njenom funkcionisanju. Pogotovo ne u vreme kada su Amerikanci u prilično ponižavajućoj situaciji da ne mogu svoje astronaute ni da vrate od ozgo bez pomoći Rusa, niti mogu da ih pošalju gore trenutno, jer ne poseduju trenutno ne poseduju vozilo kojim uopšte mogu da dopru do međunarodne svemirske stanice. Više američkih predsednika je, mislim, ko sam ja da dajem sad neke velike procene, ali više američkih predsednika je prilično smelo govorilo o daljim ljudskim koracima u kosmosu. Običaj je svakog američkog predsednika da bar jednom održi tematski govor na temu daljih koraka u kosmosu. To su činili i Bush i Obama, njihovi govori su bili ovako najzapoženiji. I Bush i Obama tvrde da je Mars nekako sledeća logična stanica u čovekovom osvajanju svemira. Pritom je projekat koji je Bush iznao nakon svog govora, koji je bio vredan negde 500 milijardi dolara, toliko ražestio senatore i kongresmene da je svo finansiranje tog projekta ukinuto bukvalno u roku od godinu dana. Dok za Obamu bi se moglo reći da prilično luto u svemu tome, on je otprilike iznao neke pretpostavke da bi u polovinom 30. godina moglo da se očekuje da on kaže, ja se nadam, bit ću tu u vreme kada, ne kao predsednik, nego prosto zajedno sa svima nama, da prati taj trenutak kada će čovjek stupiti na tle Marsa, ali
Ja realno u ovom trenutku mislim da se samo vreme gubi i da se konkretno na tom planu, osim što se prave razni spekulativni projekti, ne radi apsolutno ništa ozbiljno i da je ovo vreme praktično od 72. godine pa maltene do danas uglavnom izgubljeno kada je u pitanju ljudsko istraživanje svemira. Ima još jedna interesantna stvar koju treba da uzmemo u obzir, a to je da mi možda podcenjujemo složenost celokupnog ovog problema. Enrico Fermi je prvi formulisao paradoks koji danas nosi njegovo ime. Kad je razmišljao na krajnji jednostavan način, otprilike je rekao ovako, u Mlečnom putu našoj galaksiji ima negde oko, neka me profesorka ispravi, ali recimo 100-200 milijardi zvezda, ali stotinama milijardi zvezda se meri broj zvezda u Mlečnom putu. I onoga trenutka kada steknete dovoljno tehnoloških moći i sposobnosti da putujete na ozbiljna rastojanja između planeta, između zvezda i tako dalje, može vrlo lako da se proračuna da bi vam trebalo jednoj civilizaciji možda 200, 250, 300 miliona godina da kolonizuje kompletan Mlečni put. S obzirom da je Mlečni put prilično star i da je Vasiona stara oko 13,7 milijardi godina, za očekivati je prvo da mi nismo ništa posebno, znači ako se civilizacija rodila na ovoj planeti oko ove zvezde, naše Sunce je jedna od prilično tipičnih zvezda za Mlečni put, očigledno da takvi uslovi postoje i drugde. Pa opet, i pored toga što je proteklo 13,7 milijardi godina, mi nemamo ni jedan jedini opipljiv dokaz da smo uočili bilo kakav trag tehnički napredne civilizacije nigde u Mlečnom putu, a kamoli u našem sunčnom sistemu. Iako prosta računica govori da bi to sve trebalo da vrvi od raznih civilizacija, otprilike kao u zvezdanim stazama ili u ratovima zvezda, gde se prosto prepliću raznorazne civilizacije, jer jednostavno vreme je toliko dugačko, svemir je toliko star, da je prosto nemoguće da ukoliko civilizacije idu tim putem tehnološkog razvitka i prostornog širenja i ekspanzije, da ne dođu međusobno u kontakt. Ali opet, izgleda da se tako nešto ne dešava. Fermi je to formulisao u jednoj rečenici koja kaže gde su svi. Izgleda da smo sami. Hoću da kažem da sve to na početku izgleda lako, ali izgleda da postoje teškoće kojih verovatno u ovom trenutku čak nismo ni svesni. Ok, hvala puno. Mislim da je ovo pravo mesto zapravo da porazgovaramo i o tom aspektu. Dakle, mi smo pričali o Fermijevom paradoksu na ovoj tribini, možda je deo publike i bio, koja je bila posvećena vanzemaljskom životu, ali možda je ovo baš pravi trenutak, Žarko, da nam kažete šta možemo da znamo o tome, šta znamo uopšte o tome, da li je možda ljudska civilizacija zapravo neka vrsta kolonije neke druge civilizacije. Koliko je to opravdano, to razmišljanje, i koliko kada govorimo o Fermijevom paradoksu, on zaista može da nam kaže o tom potencijalu svemirskih putovanja, to jest, odnosno da nam kaže da su one zapravo nemoguće. Pa sad, nije da sam bilo kakva vrsta stručnjaka, ali jedino što se zasigurno može reći je da znamo jako malo. I o životu van ove planete, a Bog i o životu na ovoj planeti. Znači, mi razumemo nekakve postulate po kojima život funkcioniše, ali o njegovom nastanku zapravo ne znamo ništa posebno. Znamo kakvi su uslovi postali na ovoj planeti u toku njene evolucije i u toku transformacije okruženja do današnjeg okruženja, koje se jako razlikuje od uslova u kojima je život nastao, i hipoteza o nastavku života na Zemlji ima više, o tome smo pričali ovde jednom prilikom, i zaključak je da kao, eto, treba to istraživati sad. Kao, da li je neko došao i zasejao ovde život, mi to ne znamo, da li možemo znati, ne znam. Svako ima svoju teoriju i ja se ne bih upuštao sad u neka pretrana razmatranja toga, sem da kažem da sam pobornik toga da ja želim da vidim nekakve dokaze pre nego što mi iko tvrdi da su vanzemaljci sa planete Kselu došli i osnovali koloniju ovde. To je sve ovako zanimljivo, ali kao ne možemo biti ozbiljni u takvim razmatranjima.
život je kompleksna pojava i vrlo je fascinantno pričati o tome kako je do nastanka života došlo. Bila je manifestacija posvećena tome konkretno u Domu omladine i tu smo mogli da čujemo mnogo zanimljivih stvari o tome gde život postoji, na kakvim fascinantnim mestima u okviru ove planete samo, kakav život je moguće da se razvije ukoliko su malo u tim uslovima u odnosu na ovo što mi mislimo da je nekakav dominantan vid života. Jednostavno, život se najviše razvio u nekakvim optimalnim uslovima u ove planeti, za one kako su energetski najoptimalniji, može. Ali na nekim drugim mestima uslovi su drugačiji i život će tamo biti drastično različit. Mi čak ne znamo kakve su sve druge vrste života moguće. Sad tu kao ima su tu od našeg ugljeničnog pa do ne znam nekakvih vrsta života koje su zasnovane ne na ugljeniku nego na nekim drugim elementima pa do vrsta života koje su bliže nečemu što bi se mi nazvali mašinama, pa do nekakvih hipoteza o, ne znam, energetskim bićima, to je već sve onako zgodno za diskusiju, ali nemamo nikakvih opipljivih iskustava o tome. Ok, hvala puno. Zamolit ću Srđane na kraju da dosta smo se bavili motivacijama, tehničkim izazovima. Da li je moguće da sada iz ove perspektive prosto čujemo kako je, kad govorimo o tom projektu Mars One, kako je to zamišljeno iznutra, dakle nekoliko tu glavnih faza, ja verujem da jedan deo publike i ne zna detalje, dakle prosto pokušaš da podeliš s nama detalje šta je ono što nas čeka u narednih 10 godina kad govorimo o projektu. Dakle, ne samo ono što konkretno tebe čeka, nego prosto ta jedna šira slika i možda za kraj prosto jedna procena, kad smo razgovarali pred tribinu, pomenuli smo i upravo ovo što je kasnije rekla i profesorka, da zapravo može se očekivati i paralelni razvoj tehnologija dodatnih koje tom projektu mogu da daju i neko novo značenje. A da li može da se razgovara o tome da, koliko se o tome uopšte razgovara, da se ostvari neka vrsta javno-privatnog partnerstva između ovih državnih misija koje su već decenijama u pogonu i konkretno misije Mars One? Koje je privatne inicijative? Što se tiče poslednjeg ovog dela, praktično sad u suštini se spominje da je se akcenat na to da je nevladino i da nije državno. E sad, kako će se smer kretati, stvarno ne znam. Što se tiče tehnologije, upravo ja isto lično gledam na to, ipak period od 10 godina ka poletanju nije mali za novo tehnološko otkrića. I u suštini mi ne znam šta će se dešavati ono, do tada, svašta može se desiti. E sad, što se tiče samog projekta, počet ćemo od ovoga sad, to je sad trenutno tačke, gde se nalazi i kako će se kretati. Znači, cilj je sada da se od ovih 1000 ljudi napravi to neko regionalno odmetanje, gde će se izabrati u svakom regionu po jedna osoba, tačnije bit će očigledno 40 regiona, koji će ući u taj najuži krug gde će biti 7 godina treninga. To će biti 7 godina treninga fizičkih, vezano za medicinu, za tehnologiju i za geologiju, da bi ljudi bili spremni i za naravno kao astronauti, budu spremni sama dešavanja tamo na ovaj putu i na samom dešavanju na Marsu. Ove, bit će dve velike simulacije, jedna na severnom polu i jedna na južnom polu, severnom polu, bože, ove, na severnom polu i jedna u pustinji. Prvo će biti ta u pustinji, će biti bliže negde gradu, ali tu ćemo u suštini vidjeti kako će ljudi funkcionisati i kako će ceo taj sistem funkcionisati kako bi trebalo da izgleda. Praktično tu mogu se vide greške i mogući problemi i onda se kreće praktično realizaciju projekta, ljudi će biti poslati. Ono što će se u međuvremenu dešavati, slaće se ta probna misija, demonstrativna misija, da će se staviti taj za komunikaciju satelit, i bit će poslata sonda koja će sleteti na Mars, to sam već pomenuo, znači slaće se te sonde koje će biti probne, gde će donositi resurse i sve to.
suštini do 2024. bi trebalo bude poletanje, do tada bi trebalo da se vide svi mogući problemi koji će se desiti, da se sakupi dovoljno novca, 6 milijardi potrebno, po i biznis planu koji su napravili i, mislim, vidjet ćemo suštini šta će se dešavati, ja stvarno ne znam, jer samim tim oni imaju neki plan, imaju neke tehnologije, sarađuju sa određenim ljudima koji se bave proizvodnjom svime, svega toga. Ovaj, nadam se da će projekat uspeti, moja želja je projekat uspeti, da će uspeti ili neće, ne znam. Ove, to ćemo mi za svi zajedno videti. Šta je još, mislim, trebao... Mislim da su to, oba su ta pitanja, da, ali, dakle, da za kraj, pošto sad zapravo, sad ćemo pređemo na pitanje publike, ali da li si razmišljao o tome, dakle, prosto, zaboravimo sve ove probleme, izazove i to sve. Dakle, šta bi uradio prvo onog trenutka kad budeš tamo? Dakle, propustimo se mašte na samom kraju. Pa ne znam šta bi uradio, prvo što vjerovatno ne bi mogao se dignem, ono kao što je bio, bio u bestežinskom stanju i onda bi došao na zemlju da ima malo gravitacije. Mislim, ne znam šta bi uradio u tom trenutku, mogu samo da zamislim, ono kao, ipak je 10 godina daleko, do tada možda svašta se izdešava. I to ćeš kući. Da, i ti ćeš stići onda za pola sata ili 3 minuta, koliko već. To iskreno ne znam, to ćemo videti ako odem, naravno. Biću srećan sigurno, da sam stigao donekle. I ono što mi isto, ono što mi je super, što razmišljam, jeste, ako 2 godine uspemo da preživimo, da napravimo konkurentan život tamo i da sve to funkcioniše, ako planirano hrana i sve to što je u vodi i kako to sve je osmišljeno, ti ljudi, tih novih 4 ljudi koji će doći, to će biti, ja mislim, 4 ljudi koje ću najviše voliti u životu i najviše želiti da vidim u tom trenutku. Jer sam neko ko mnogo voli ljude i mnogo voli generalno prirodu i životinje. I onda kad budem vidio ta 4 čoveka, ja mislim da nikad neću biti srećni što vidim 4 čoveka. Ovako vidim svaki dan neku čoveka, ok, vidio sam čoveka, ali u tom trenutku znači to je čovek. Kao, vidio sam, sreo sam ga, da. Hvala. Sad ja mislim da bismo mogli da upalimo svetlo da pružimo priliku svima ovde večeras da postave par pitanja. Pa izvolite. Izvolite. Da, sačekajte samo mikrofon. Pa ja bih pitao Sašu Markovića, tunel. Da li je to možda bolja ideja? Dakle, ne da stavimo ljude u nešto što meni liči na ovaj kiosk napolju, nešto te veličine aluminijumsko, pa a napolju umreš, nego da naše robotske mašine tokom izvesnog broja godina iskopaju tunel ispod planine neke, ispod brda, tako da mi njih zaštitimo sa jednim slojem stena od recimo 200-300 metara debljine, što bi trebalo da zaustavi kosmičke zrake, i toplotu, hladnoću i mikrometeorite i sve to. Pa tamo da se taj tunel malo i razgrana, malo u stanove, kupatila, proizvodnju vode, hrane, energije i već svega što treba, pa malo centrifuga i tako dalje. Pa tek onda kad to bude sve iskopano i spremno, tek tad da pošaljemo ljudi. Ok, zamolit ćemo da čujemo i ostale pitanja, ne da simuliramo utisak Nelje, nije u tome stvar, nego mnogo je bolje da čujemo sva pitanja odjednom, pa da, ili bar u grupama, ako ima još pitanja. Izvolite. Dobra, ja imam za profesorku Kovačević pitanje. Govorili ste o onom faktoru naseljivosti za... nastanjivosti, izvinjavam se, za Enceladu. Rekli ste da je 0,5 za nju, a za Zemlju 0,4. Da. Kako je to određivano i kako je moguće da Zemlju za koju smo mi evaluirali, da je manji faktor taj? Ok, jel možemo još neka pitanja da čujemo? Ok, jasno. Izvolite. Zdravo, pitanje za momka koji planira da ide na Mars. Ne mogu da se setim imena. Srđan Marković. Da, izvini, Srđana. Pitanje samo me interesuje kako je do sada tekla selekcija i takođe da li je poznato kako će biti vršena selekcija do kraja. Okej, okay, već smo skupili 3 pitanja. Ja mislim da sad trenutak... Saša, izvolite, ovo pitanje oko tunela. Pa ovo pitanje jeste u suštini ono pitanje svih pitanja. Kako napraviti stanište na nekom drugom nebeskom telu, planeti, satelitu, tako da čovjek bude zaštićen tokom nekog svog dugotrajnijeg boravka, ali mislim da ta ideja jednostavno je suviše daleko u budućnosti za nas. Iz prostog razloga što
mi trenutno nismo u stanju da, pogledajte samo otprilike kakve kolosalne mašine su potrebne da se iskopa jedan mali tunel relativno na zemlji. Jednostavno, nemamo tehniku koju možemo toliko velike mašine, toliko autonomne mašine, to bi morala da budu mašine koje bi delovalo manje više uz minimalnu kontrolu i nadgledanje sa zemlje, koje bi mogle da obavljaju tako teške radove. Mislim, mi generalno imamo problem sa kontrolom rovera po Marsu, koji još uvek nabadaju tačnu putanju i evo Curiosity posle već godinu dana ima problem sa točkovima koji su se ulubili i pohabali mnogo više nego što je bilo predviđeno nakon godinu dana misije, jer je misija trebalo traje barem 10 godina. Ću da kažem da elementarne stvari kao što su navigacija, pronalaženje optimalne putanje, zaobilaženje prepreka i slično, obavljanje relativno malih bušenja, uzimanje uzoraka i tako dalje, to je nekako već na granici naših trenutnih mogućnosti. Ne kažem da neće biti moguće raditi neke mnogo složenije stvari, baviti se ono iskopavanjima na Marsu ili nekim terraformingom, koji je uvek neka ono krajnja instanca kako da od negostoljubive planete napravimo krajnje gostoljubivo mesto za život. Ali mislim da smo trenutno dosta daleko. Hvala. Profesorka, ovo pitanje je o nastavljivosti. Hvala vam na pitanju. Vaše pitanje je interesantno. U principu, u pitanju je bio fizički model koji je koristio normalizovani metaboličku stopu metabolizma organizama, najjednostavnijih organizama, mikroorganizama na zemlji u odnosu na okolinu. Znači, u pitanju je bio fizički model. Više takvih modela je simulirano za zemlju i za ova ostala nebeska tela, znači odnosi se na mikroorganizme. I kao što se sećate, 2010. godine ja sam spomenula Star 2010. godine su biolozi pronašli u dubinama Mediterana mikroorganizme, metazoe, koje ne koriste kao pogonsko gorivo za metabolizam kiseonika. I znači jednostavno nemaju mitohondrije. I znači ovaj, da kažemo, model odnosi se ne na složenije vrste bića, ali što se tiče Enceladusa, tamo se pretpostavlja, znači da s obzirom na ogromnu količinu leda koja postoji, znači i ogromnu toplotnu aktivnost, da postoji, znači, dovoljno uslova ispod njegove površine, da postoji tečna voda u kojoj mikroorganizmi, kao što znamo, znači na velikim dubinama u okeanima, kao što se pokazalo, ne treba im kiseonik, mogu da razvijaju se. Sa druge strane, na početku sam spomenula Stardust misiju, koja je susrela jednu kometu Wilt 2 i uspjela je da dopremi na zemlju uzorke glicina. Glicin je jedna od aminokiselina. Život na zemlji je kodiran sa 20 aminokiselina. Recimo, azbučna slova kodiraju jedan jezik sa 26 do 30 znakova. Tako da, kometarni materijal je najverovatnije onaj, to nam je jedan, da kažemo, od vrlo, da kažemo, jakih, ovako interesantnih otkrića, da doprema ovaj materijal sa složenijim organskim jedinjenjima na druga tela. Kometarni materijal se nalazi u Ortovom oblaku, komete dolaze od toga, odatle, tako da je najverovatnije, znači, dopremanje organskih materijala na Enceladus bilo vrlo moguće tokom razvoja sunčevog sistema, naravno kosmičkim bombardovanjem. Znači, kao što sam rekla, Stardust misija, to je vrlo, znači, ovako za nas jako bitno, upravo nalaženje glicina, aminokiseline. I to je nešto što nas upućuje, znači, da postoje, ako postoje aminokiseline kosmičkog porekla, onda, znači, Fermijevo pitanje i tako dalje dovode se u pitanju i sve više postoje, da kažemo, teorije koje dovode sve to, da kažemo, u pitanje Fermijev argument, Carterov i tako dalje. Ali da ne dođe. Okay. Hvala, Srđan. Ovako, znači,
Prvo što se desilo jeste aplikacija. U aplikaciji je bilo kratko video od jednog minuta gde sam trebalo da odgovorim na tri pitanja i bilo je gomila pitanja psiholoških uglavnom na koje sam odgovorio. E sad, bilo je motivacijeno pismo i to ono što je poslato za taj prvi krug. Znači, to je se desilo u prvom krugu, sad su bili su pregledi zdravstveni i trenutno očekujemo da li sam prošao ili ne. Očekujemo, negde 12. aprila ćemo znati ko je prošao i koliko ljudi je prošao te zdravstvene preglede. Ovde su bili zdravstveni pregledi u Orađi. Mislim, šta konkretno još da zanima, što mogu da kažem. Moj taj klip što sam uradio možete pogledati na sajtu, a ostalo, ceo upitnik nije zvaničan. Okay, imamo li još pitanje? Ili dopuna u vezi sa ovom temom? Izvolite. Imam ja jedno pitanje, znači za sve paneliste. Ako bi otkrili neki oblik života na nekoj od tih drugih mogućih planeta koje možemo da naselimo, koliko bi bilo sa naše strane dobro da mi taj ekosistem narušimo? Znači, kakvi se postoje tu mogući slučaj da mi nešto poremetimo, recimo mogućnost evolucije nekog drugog oblika života u odnosu na naš? Ok, ovde je bilo još jedno pitanje u istom trenutku. Pitanje je za koga da se smatra najstručniji. Pošto je kao najveći problem u principu bilo pomenuto sam taj transport ljudi i naša trenutna mogućnost da transportujemo ekonomično ili na većoj skali materijal van planete. Znači, da li postoji neki jele opipljiv razvoj na pitanju neke alternativne tehnologije raketnom pogonu kao mod transporta sa planete na čiju svemir? Ok, hvala. Vremenom do... Da, evo, da čujemo još jedno pitanje, pa da se približamo. Veče. Ja sam hteo možda na ovo pitanje isto da se ne dovežem. Mene bi zanimalo da li postoji neki okvirni proračun ili procena u skladu sa današnjom tehnologijom te neke ekspedicije na Mars i povratka čoveka nazad na Zemlju. Prilike koliko bi trajao, šta bi podrazumevao, eventualno, ako neko od vas ima neke informacije vezane za to. Ok, hajde prvo da čujemo ovaj deo oko toga da... ja prosto mogu samo da podelim komentar, dakle, nismo se baš previše obazirali tamo u 15. 16. veku na to što tamo ima pripadnika naše vrste, da naselimo i spalimo i preotimo. Nisu li smatrani za pripadnike naše vrste? Da, a kamo li tamo neke bakterije koje bi našli, ali Žarko, izvolite u vezi sa tim pitanjem baš, sa sve to ima. Pa, to je nešto što sam i ja pomenuo, zavisi ko dođe tamo, mislim, na njemu će biti da se bakćeti, da to je etičko pitanje i oko toga možemo da se prepiremo, da li ih treba ako su zgodni za nekako iskorišćavanje, da li ih treba iskoristiti ili ih pustiti da biru žive svoje živote, a mi da gledamo na televiziji šta se tu dešava. Saša, čini mi se da postoji čak i neka međunarodna konvencija koja... Tako je. Znači, jedna od prvih međunarodnih konvencija koja je potpisana još u vreme početka ljudskog istraživanja kosmosa, jedna od tih konvencija obavezuje sve zemlje koje učestvuju u svemirskim istraživanjima da poštuju i da štite eventualne ekosisteme koje bi mogli da pronađu na nekim drugim svetovima. I to je jedna od konvencija koju je ratifikovao priličan broj zemalja. U tome se trenutno dosta vodi računa. Recimo, sada je recimo Cassini sonda pri kraju nekog svog radnog veka, već se razmišlja način na koji će ona da bude optimalno, odnosno na pravi način dekomitovana, odnosno uništena nakon odsluženja svog radnog veka. Postoji mala opasnost da završi na Titanu, postoji mala šansa da na Titanu takođe postoji zbog nekih povoljnih okolnosti da postoje neki oblici bakterijskog života eventualno, postoji mogućnost da padne na Enceladus, koji je takođe ono ocenjen kao verovatno najgostoljubivije mesto za život u našem sunčevom sistemu i zbog toga recimo doneta odluka da se Cassini stropošta na Saturn i da se uništi jednostavno
u njegovim oblacima. I na sličan način je, recimo, sonda za Jupiter Galileo, kada je završila svoj radni vek, da ne bi pala eventualno na Evropu, za koju se smatra da duboko ispod ledene kore ima okean u kome možda postoje uslovi za opstanak živih organizama, da ne bi kontaminirala Evropu, jednostavno je doneta odluka da se Galileo stropošta na Jupiter, tako je i bilo. Tako da se o tome trenutno vodi računa. Vodi se računa i u kontrasmeru. Mi ne znamo kakve posledice po ljudskom zdravlju mogu da imaju organizmi koje eventualno možete da nađete na nekom drugom mestu. Ja bih samo podsjetio da su astronauti iz Apollo 11 koji su prvi sleteli na mesec proveli 7 dana u karantinu. Znači nije bio nikakav kontakt mogu sa njima dok se nije videlo da sa sobom nisu doneli nešto, iako je u suštini mesec ukratko rečeno jedan gigantski sterilizator, praktično idealan. Vrlo je teško zamisliti da bi nešto u takvim uslovima moglo da opstane živo, pa su opet astronauti proveli u karantinu nekoliko dana. Hoću da kažem da se trenutno vodi račun o tome, a šta bi bilo u dalekoj budućnosti, mislim, to... Da, to bi dalje smo u situaciji da sav život koji nije odavde posmatramo kao vrlo dragoceno nalaz. Sada, ako dođemo do situacije da života ima svugde, da kao, Bože moj, ima života i ovde, i ovde, i u ovoj mašti, i u ovoj mašti, kao jedno, manje više, ne znam koliko će nam značiti, ali za sada, kao, jako se pazi da se i odavde ne odnese ništa napolje, bukvalno sve što šaljamo je, pokušava se da bude koliko god je moguće sterilno. Bila su dva pitanja zapravo o raketnim motorima. Postoje da raketni motori koji su na nekakav nuklearni pogon i to je, mislim, čak posle Drugog svetskog rata bi bilo izvodljivo, ako se ja ne varam, ali trenutno nije tehnološki mnogo tu fali. Saša, vi imate u suštini, sav raketni pogon je prilično jednostavan. Znači, sve raketne letelice do sada su bile reaktivne letelice, što znači da kroz mlaznik izbacujete određenu količinu materije, što je veća količina materije koju jedinici vremena prođe kroz taj mlaznik, što je veća brzina izbacivanja materija iz broda, dobijete veću silu koja deluje na brod, veće ubrzanje, postižete veće brzine. U suštini samo se postavlja pitanje na koji način da obezbedite da što veća količina materije prođe što većom brzinom. Klasične hemijske rakete to rade sagorevanjem, stvaranjem vrelih gasova, njihovim ubrzavanjem kroz mlaznik. To je koncept kojim ne možemo da stignemo daleko. Možda do Marsa, ali veliko je pitanje da li možemo dalje. Ono što se danas radi puno, to su te rakete sa takozvanim jonskim, odnosno brodovi sa jonskim pogonom, gde se u suštini relativno mala količina materije, ionizovane materije, ubrzava u elektromagnetnom polju do jako visokih brzina. Tako da proizvod mase i brzine u suštini bude na većem nivou nego što biste imali od neke klasične hemijske rakete. Prednost jonskog pogona je što može da deluje tokom dužeg vremenskog perioda. Ne može da ostvari ubrzanja kakve ostvaraju hemijske rakete trenutno, ali na duge staze za duže putovanja, recimo jonski pogon deluje trenutno vrlo obećavajući. Postoje još neki egzotični pogoni kao što su solarna jedra, ogromna, gde jednostavno kao što po moru jedrite tako što vam vetar duva u jedra, imate velika solarna jedra u kojoj duva sunčev vetar. Tu se postižu jako malo ubrzanja, ali pošto je sunčev vetar konstantan, odnosno neprekidno ga ima, možete da ostvarite na duge staze jako velike brzine. Ali opet tu se postavlja pitanje upravljivosti, kontrole i slično. Ideje o nuklearnom pogonu takođe postoje, vrlo se često pojavljaju u kontekstu međuzvezdanih letova, međuplanetarnih letova i tako dalje, ali jako koliko mi je poznato, opipljivo nešto na tu temu i dalje ne postoji. Ok, hvala vam puno. Zapravo uspeli smo da budemo duže nego što smo planirali, što je često slučaj sa našim tribinama. Hvala vam puno što ste ostali ovde. Ja preostajem na kraju da vas pozovem da pratite različite naučno-popularne sadržaje na našem portalu elementarium.rs. On će između ove i sledeće tribine doživjeti jedan fazni prelaz, jednu transformaciju. Pripremili smo svašta novo, a sledeća tribina, inače, kad govorimo o ovoj seriji, tribina Centra za promociju nauke, je takođe ovde, 30. aprila, na temu
da li živimo u Matrixu, pa vas pozivam da nam se tu pridružite, a nadam se da ćete verovatno primetiti i u medijima da otvaramo nešto što zovemo naučni klub, gde ćemo se možda u malo kamernijoj atmosferi i u manjim grupicama češće viđati i družiti na ove različite teme. Hvala vam puno što ste bili ovde, ja moram na kraju da zamolim Srđana da nas ne zaboravi kad bude na Marsu, da nam mahne od ozgo, ili od ozdo, gledamo. Hvala vam puno što ste bili večeras i to je to.